Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli na treće ovo nedeljno druženje u okviru emisije Boje grada. Oktobar je mesec zdrave ishrane. Već nekoliko godina unazad Udruženje žena Izvorsko zrno realizuje projekat, tačnije akciju podele užine učenicima isturenog odeljenja osnovne škole Sveti Sava u Izvoru. Tako je bilo i ovog oktobra, a akcija je deo projekta Moja zdrava užina, zdrava hrana za svu decu, koji ima za cilj podizanje svesti najmlađih o značaju zdrave ishrane. Učenici tehničke škole učestvovali su na regionalnom takmičenju srednjoškolaca u preduzetničkim veštinama Poslovni izazov u Leskovcu. Njihov tim osvojio je drugo mesto, a kako je izgledala prezentacija i o čemu to maturanti Pirotske škole razmišljaju kao o dobroj biznis ideji, pitaćemo ih ovoga prepodneva. Naš gost biće i Srđan Vidanović, stručni saradnik Poljoprivredne stručne savetodavne službe Pirot, sa kojim ćemo nešto više razgovarati o jesenjoj setvi strnih žita. Naravno, ovo su samo neke od tema o kojima govorimo u narednih sat vremena, zato predlažem da ostanete sa nama i nakon jedne muzičke numere. Učenici tehničke škole Đorđe Manić, Veljko Milanov i Vladana Najdenov učestvovali su na regionalnom takmičenju srednjoškolaca u preduzetničkim veštinama Poslovni izazov u Leskovcu. Evo, kao što imate prilike da vidite, tu je i njihova profesorka, tačnije mentor, to je Sanja Rančić, i tim Đorđa Manića osvojio je drugo mesto. Kako je izgledala ta prezentacija i o čemu to maturanti Pirotske škole razmišljaju kao o dobrom biznis planu, pitaćemo ih ovoga prepodneva. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Da li vam je prijatno u našem studiju? Jeste. Hvala vam na tome. Profesor, evo da krenemo najpre od tog samog takmičenja. Kako je sve to izgledalo, koliko je bilo učesnika? Takmičenje je održano 16. oktobra, prošle srede u Leskovcu. To je takmičenje srednjoškolaca u preduzetničkim veštinama pod nazivom Poslovni izazov. Ukupno je učestvovalo 130 učenika iz 29 srednjih škola jugoistočne Srbije. Svi učenici su bili podeljeni u timove. Imali smo 26 timova, u svakom timu po 5 učenika, i oni su na postavljeni zadatak koji je ove godine bio da se osmisli proizvod ili usluga vezano za hotele, kako bi se pospešili, kako bi bili konkurentni, krenuli sa izradom biznis plana na osnovu njihove biznis ideje. Tako da je kasnije, po završetku izrade biznis plana, oni su imali prezentaciju pred komisijom u 3 minuta, gde su trebali, znači, pred komisijom da opravdaju i da pokažu da je njihova biznis ideja uspešna. Kako je protekla ona priprema? Pretpostavljam da je pre ovog takmičenja bilo neke pripreme? Jeste, spremali smo se u toku redovnih časova i na dodatnim časovima. Preduzetništvo kao predmet Đorđu i Veljku predaje profesorka Nataša Marković. Velike su njene zasluge za uspjeh učenika koji su postigli. Ja sam učenicima slala materijale, tako da smo kombinovali i uspjeli smo da savladamo sve u vezi preduzetništva potrebno za takmičenje. Koliko su srednjoškolci? Da, imamo sada i prilike da vidimo malo fotografije upravo sa ovog takmičenja. Koliko su danas srednjoškolci kreativni po pitanju, eto, preduzetništva? Jesu, kreativni su. Ja sam imala prilike da ih slušam dok su prezentovali svoje biznis planove. Meni je zapalo za oko koliko su oni sigurni u svoju ideju. Oni su sigurni u sam kvalitet ideje, pošto je komisija ocenjivala i sam biznis plan i ideju i kvalitet prezentacije, timski rad, kako oni sarađuju među sobom. Na postavljena pitanja oni su stali ispred svoje ideje i branili su, što je bilo veoma lepo videti i čuti. Odlično, bez treme pretpostavljam. Jeste, tako. Đorđe, evo da čujemo sada, najpre tebe da čujemo, s obzirom da si ti, je li tako, osvojio drugo mesto za biznis plan u vezi hotelijerstva. Kako je to, koji je bio vaš zadatak? Tako je, osvojio sam drugo mesto i zadatak naš, to jest moje ekipe, bio je implementiranje, odnosno uvođenje 5G mreže u hotelijerstvo. Naravno, to bi omogućilo da se cela tehnologija u hotelu poveže sama sa sobom, to jest između sebe, i to bi omogućilo veoma brz sistem, naravno. Mi smo time odlučili da prikupimo klijente tako što ćemo im omogućiti lepše i lakše boravljenje u hotelu. To
fakultetu kao maturantu, ali tako, smera informacijenih tehnologija, pretpostavljam da to tebi nije bilo tako strano i teško. Tako je, naravno, ja sam tu bio, da kažem, taj koji je pričao o tome kako se to uvodi, a ostali su pričali, to jest govorili tome kako bi trebalo da izgleda to i ostalo. Nije bilo treme? Ne. To je odlično. Drago mi je, Vladana, da čujem sada i tebe. Zanimljiv je hotel koji je tvoj tim osmislio. Čemu se zapravo radi? Pa, naša ideja je Rent-a-Pet hotel. Mi bi sakupili lutalice sa ulice, odnosno te neke manje pse, i tako smanjili pse na ulici i napuštene životinje. Oni bi imali svoju prostoriju u hotelu, dok gosti imali bi mogućnost da ih iznajme i da provode vreme sa njima dok su u našem hotelu. Ukoliko im se taj neki ljubimac dopadne, mogu ga odvesti sa sobom kući i tako smanjiti broj napuštenih životinja. Da li misliš da je problem pasa lutalica veliki ovde kod nas, pa je upravo možda to bila neka osnova za ideju? Pa jeste, uglavnom, da. Ima, jel tako? Dobro, Veljko, šta je bila ideja tvog tima, šta ste vi to osmislili? Naš tim je imao kao ideju da mi kao organizacija zapošljavamo volontere koji bi radili za manju platu i njihovi prednosti posla bi bile putovanje u mestu gde se hotel nalazi, besplatan smeštaj dok rade u tom hotelu, a kao posao bi, kao radili bi razne aktivnosti koje smo spremili za goste hotela, kao na primjer neke sportove, košarku, fudbal, ples, za mlade druženje u vidu žurki, za starije smo spremili organizovane šetnje ili društvene igre kao što su šah ili karte igranje, a roditeljima bi izašli u susret tako što bi bilo organizovano čuvanje dece, gde bi roditelji mogli da se upuste i uživaju u odmoru. Šta misliš, da li bi to moglo da zaživi u realnosti? Naravno, biznis ideja? Da. Odlično. Evo sad da krenemo od tebe pa da iskoristim priliku, s obzirom da ste svi maturanti, pretpostavljam da planiraš dalje školovanje, šta će to biti? Planiram elektronski uništopis. Odlično, sigurno hoćeš. Da čujem i tebe, Đorđe, šta ćeš ti to upisati? Pa još nisam konkretno odabrao, ali to će verovatno biti ili fond fakultetu u Beogradu ili ETF u Beogradu, pa se još radim iznad toga. Dobro, sigurno će biti nešto. Vladana, ti? Pa ja planiram da nastavim nešto o saobraćaju u Sofiji. Još uvijek nisam odlučila koji smer tačno. Ti ćeš možda inostranstvo. Da, Sofija, verovatno. Ali vratit ćeš nam se. Možda. Profesorka, ovo takmičenje je zapravo bilo uvod za republičko takmičenje koje će biti održano u Beogradu. Da, Đorđe je sebi obezbedio plasman u Beogradu februara meseca. Inače, samo takmičenje je zamišljeno da postoje 6 poslovnih izazova na nivou Srbije. Osim Leskovca, tu su Čačak, Zaječar, Kragujevac, Beograd i Novi Sad. U februaru će biti to konačno na nivou Srbije. Sada ko bude pobednik ima priliku da učestvuje u Zagrebu, gde će se svojim vršnjacima iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Hrvatske vidjeti vještine, pokazati svoje vještine u preduzetništvu. Ja verujem da ćete sasvim sigurno dati sve od sebe da eto stignete i do Zagreba. U svakom slučaju, puno sreće u daljem radu, puno uspeha na ovom republičkom takmičenju, pa eto da se vidimo već tako, krajem februara, je tako? Krajem februara, da. Hvala najlepšim gostima. Hvala vama. Berba kukuruza privodi se kraju, tu i tamo još koja parcela čeka na kombajn, a ono o čemu uveliko razmišljaju ratari ovih dana svakako jeste jesenje setva strnih žita. O tome danas razgovaramo sa našim i vašim današnjim gostom, a to je Srđan Vidanović, stručni saradnik Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Pirot. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Eto, berba kukuruza već pri kraju, da li smo zadovoljni ovogodišnjim rodom? Jeste, u principu prosječna godina, da tako kažemo. Prosječni prinosi su negde oko 4 tone po hektaru, što nije tako loše, obzirom na vremenske prilike koje su vladave, jer znamo da u avgust mesecu vladave visoke temperature i suša i taj deo padavina fali jednostavno kukuruzu iza ocvetanje i oprašivanje kao kritične faze. Jer i tu je palo u ocvetanju i oprašivanju neka manja količina
nedovoljno padavina i onda možemo biti zadovoljni faktički takvim prinosom. E sad ovo lepo vreme i ovakve temperature odgovaraju poljoprivrednicima da promene na neki način način berbe kukuruza. Jer do sada je bilo aktualno, kod nas 99% kukuruz se skida u klipu i onda najbolja važnost za skidanje kukuruza u klipi za kasnije dosušivanje i čuvanje u koši je između 20 i 25% važnosti zrna, da ne bi dolazilo do usipanja zrna, a sada oni na ovo vreme koriste i skraćuju postupak, jer tako uopšte posle oko sušenja, krunjenja i tako dalje, mnogo i ima dosta već kombajna koji skidaju direktno u zrno. Ali za skidanje u zrno je važnost zrna mora da bude stabilna, a to je stabilna najviše 15% pa naniže, 13, 12 i tako dalje. Sve ovo je jako bitno zbog skladištenja. Jako bitno zbog skladištenja, jer već na 15-16% vlage, sada ne dok su stabilne temperature, ali čim važnost vazduha se poveća, naiđu padavine i temperature su 10-15 stepeni i krenu iznad nule da se povećavaju, on hoće da uvuče važnost i da, znači, klica zabulja. A dovoljno je i 2% veća važnost u odnosu na tih 13-14% i da krene ovaj razvoj plesni. I to je jako bitno sada u berbi. I zbog toga sada je puno poljoprivrednika obravo kukuruzu u zrno. I dosta uzoraka kad smo merili i naš ogled i dosta uzoraka kad smo merili, važnost se kretala od 23% negde kod kasnih hibrida, hibrida FAO grupe zrenja 600 i 700, pa naniže čak do 10,5%, 11%, što je izuzetno niska vlaga za berbu zrno kod ranijih hibrida FAO 300 i 400. E sad, tu je i problem kod sami poljoprivrednici, nisu planirali odmah setvu na proleće ranijih hibrida i srednje kasnih, kao što smo mi preporučivali, i da sada beru kukuruz zrno, ovi FAO 400 i 300, jer ipak poljoprivreda je oblast koja mora planski da se radi, i onda sada čak i ZP677, 640 i tako, već je pala vlaga na nekih 16-17%. Juče sam baš merio neke uzorke FAO grupe zrenja 600 i 700. Jer na ovakvim temperaturama on čak gubi vlažnost 0,5 do 1%. Znači dalje, a nema padavina u najavi, tako da je vrlo bitno za skidanje u zrno. Evo, zrna su zdrava, nema bojazni od aflatoksina. Zrna su zdrava za sada i kolega Ljubiša Đorđević i naša služba za prognozističnu službu slavi poslao već 10 uzorka su slata u institut gdje je radljeno na 7-8 parametara kvalitet zrna i ima aflatoksina samo u nekim tragovima u sasvim dozvoljenim granicama. Evo, čak smo uzimali od veće proizvođače, od Denčić Maliće smo uzimali uzorak jedan, pošto je kod njega bio one godine problem sa aflatoksinom, kod njega, pošto je veliki proizvođač, prate čak i mlekare, prate aflatoksinu mleko, on nema pojavu aflatoksinu mleku i ovde nema u kukuruzu, znači, aflatoksin, ne tešto malo, do sasvim malim granicama. Tako da, obzirom da su bile tropske noći, a to je jaka temperatura dnevna, a noću se spusta jutarnje temperature niske, onda dolazi do toga, do, znači, pucanja zrna, opasnost pucanja zrna. Takvo zrno oštećeno, sa oštećenom pokusničtom, kada skladištite nepravilno, s povećenu važnost, dolazi do razvoja gljive iz roda Aspergillus, to su dve gljive koje znači mogu da izazovu razvoj plesni, odnosno da izvuče aflatoksin. Ali treba da se stvori određeni uslovi. Znači, jedno je oštećeno zrno u ovakvim vremenskim prilikama, žarkim letima, jutra hladna, a drugo je i čuvanje samo kukuruza i tako dalje. Ali za sada uzorci ne pokazuju da je rod zdrav i za sada da je uglavnom dobar. Što se tiče kvaliteta. Što se tiče kvaliteta. Što se onih, da kažemo, pojačanih aktivnosti tiče, ono o čemu bi sada trebalo ratari da razmišljaju i uveliko da rade, svakako je jesenje setva, čini se da
iz godinu u godinu ta setva, taj rok se sve nekako pomera prema decembru, da. Tako izgleda da će biti i ove godine. Ova godina je treća za redom kada jako stabilne vremenske prilike vladaju u oktobru mesecu, kada je optimalni rok za setvu pšenice. Tako da, eto, kao juče da je bilo kada smo baš o tome pričali prošle godine, isto nije ostvaren plan i ove godine teško ćemo ostvariti plan, a neki, da kažemo, višegodišnji plan za Pirotski okrug je oko 10.000 hektara pod ozimnim strnim žitima, ali teško će se ostvariti u ovakvim prilikama. Jer vidite, septembra je palo nekih 20 litara kiše, ali na tako jaku sušu. Zemljište je sada isto suvo, posle toga nije bilo padavina i zemljište isto suvo i onemogućeni su ratari da bilo šta urade na parcelama. Suvo zemljište ne dozvoljava ulazak u parcelu, naročito lakšom mehanizacijom, a nikako klasično oranje plugovima, pa zatim tanjiranje, drnjanje, setvospremač, priprema za setvu. Jer uvek treba da, mislim, treba se, zna se da 95-97% možemo da kažemo je u stvari predsetvena priprema. A sama setva kao setva je 3-5% po meni posao. Je tako, prođe sejavica na seje, to je to. Ali priprema je u ovom trenutku nemoguće. Jedino naši poljoprivrednici koji imaju tešku mehanizaciju, imamo već na ovom području tešku mehanizaciju, znači jake traktore, to su jačine 180-200 konja i teške tanjirače, pokušavaju na lakšem tipu zemljišta da urade pripremu i setvu. Za sada, eto, i oko naše ekonomije, evo, Mališa Denčić i Steva iz Crnokošta, oni već rade pripremu. Uspevaju teškim tanjiračima da to urade pripremu, ali uz, da tako kažem, obavezno veće angažovanje mehanizacije, znači veći utrošak goriva, sve, znači... Poskupljuje proizvodnju, tačnije setve. Poskupljuje proizvodnju u svakom slučaju. I za setve u ovakvim prilikama i uradit će se setva, zrno mora da se spusti na 3-4 cm, jer i obavezno posle setve je obavezna mera valjanja, jer je, postoji opasnost tokom zime da dođe do podlubljivanja, odnosno da prilikom sleganja kasnije zemljišta i kada ne idu padavine, sneg i tako dalje, zemljište se slegne i da zrno stane na površinu. Znači i za ovakve setve obavezna i mera je valjanja. Mada se preporučuje i onako i u drugim uslovima mera valjanja zbog boljeg prezimljavanja i tako dalje. I je naročito, eto da spomenemo, jako bitna agrotehnička mera u procesu proizvodnje strnih žita je znači unos mineralnih đubriva. Znači mineralno đubrivo po planu treba uneti i rasturiti pre svake ove obrade, pre tanjiranja, pre osnovne obrade, pre orijentacijona za pšenicu 300 do 400 kg MPK ako su 3,15-16 i trebalo bi se ojačati azotna komponenta sa bar 50 kg ureje po hektaru zbog razlaganja žetvenih ostataka. Jer sada iza obično je predusev kukuruz u pšenici, tako da dosta je iza berača ostalo žetvenih ostataka i to je jedan problem. Ili, kažem i onda, to je teže uneti, znači u ovakvim prilikama, ako nemate tešku mehanizaciju bez uneti u zemljište. Jeste to bogatstvo organske materije uneti u zemljištu, paljenje nije dozvoljeno, to da spomenem. Da, i zakonom kažnjivo. I zakonom kažnjivo, a i ako palite žetvene ostatke, nekde preračunato u novcu, to iznosi oko 40.000 dinara šteta. Vi ste, po hektaru preračunato, tako da ne bi trebalo to da radite, ali kažem, kod nas je problem nedostatak mehanizacije u smislu priključnih mašina da kvaliteta uradi se priprema, predsetva priprema i unos znači te organske materije iza predusela. Što se tiče sortimenta i što se tiče količine semena, s obzirom sada na ove uslove koje smo pomenuli i sušu, šta je ono što vi preporučujete, koje su se to sorte pokazale kao izuzetno dobre za ovaj naš kraj? Imamo dovoljno sorata, sad su u opticaju i u ponudi i domaće i strane sorte i mi smo ove godine imali u ogledu 29 sorata, oko 30 sorata, evo poslednjih godina imamo najmanje 3-4 semenskih kuća, tako da je u opticaju sve aktualne sorte, počelo od novosadskih
pobjeda renesansa, Zvezdana, Simonina i tako dalje, koje spadaju u neke srednje rane sorte i sorte poboljšivače, preko Sobret, Sustin, Sirtaki i ove druge sorte stranih kompanija. Znači, Nikolo, one su sve prošle kroz ogled na neki način, pokazale je stabilnost. I da spomenem tu i ove ozime ječmove, koji jako visu prinos daju, NS 565, 525, Nonius, zatim BC Goran i tako dalje, i ove tritikave koje su prošle kroz ogled. Tritikava je na neki način i pšenice i bolje podnose ove kasne uslove setve. Mi se i nadamo zajedno sa poljoprivrednicima i stručne službe, tako treba da sejemo i ove godine ogled, da ćemo nekako uspjeti da obavimo setvu sredinom novembra makar, ili bar negde u novembarska setva da bude, jer može i ona dati dobre rezultate ako bude povoljno važno zemljište u tom trenutku. Da, ali sa svakim kašnjenjem se smanjuje taj potencijal? Sa svakim kašnjenjem se smanjuje i odlaže, znači, bokorenje i sve ostalo za proleće, i samim tim iskraćuje period vegetacije, samim tim i prinos, ali pšenice i tritikale na neki način bolje podnose ozimu setvu, a nažalost ozimi ječmovi traže sredina oktobar, najbolje je setva za njih, traže da uđu puno bokorenje, znači u zimu. Oni, znači, manje podnose kašljenje sa setvom, a znamo da imamo jakih točara gde je potreba za ječmom kao sirovinom za krmnu smešu velike, pa onda, znači, ipak može da se seju ječmovi, ali na neki način je, znači, oni može da se nađe opravdanje u setvi, jer ipak ozimi usevi koji prođu kroz te procese niskih temperatura daju na neki način veće prinose od jarih, jer pitanje je kako će biti proleće, ali kažem, znači, oni trpe veći pad prinosa u odnosu na pšenicu i tritikale. Što se tiče troškova ove proizvodnje, kakva je sada tu situacija? Koliko su proizvođači zadovoljni otkupnim cenama? Koliko je moguće ukalkulisati sve to i kada nabavite i gorivo, i đubrivo, i semenski materijal? Kako izgleda sve to na papiru? E, to je sad posebno pitanje. Teže pitanje. Teže pitanje. Uglavnom, cena pšenice je nešto malo veća u odnosu na poslednje nekoliko godine. I đubrivo je cena tu negde otprilike nešto malo veća ili poslednjih godina, tako da je cena inputa nije značajno porasla, možda nekih 10%, a cena pšenice tu negde na 18, 19 do 20 dinara u zavisnosti od područja. Pa to je to na neki način. Sad, za uklapanje u ovu proizvodnju treba vam neki već prinos od 5-6 tona, jer ne određujemo mi ovde cenu pšenice sa slabom proizvodnjom, nego onaj će odrediti cenu pšenice i preliće se kod njega sva zarada koja ima najjaču mehanizaciju, koja je mehanizovao proces proizvodnje, ne samo za pšenicu, nego uopšte u poljoprivredi, i koja ima najmanje radnih sati uloženih, znači, u toj proizvodnji na neki način. E sad, što se tiče stočarstva, ratarstvo se uglavnom bave oni proizvođači koji na svom imanju imaju onaj zaokruženi, ali tako, proces proizvodnje, pa sve to uglavnom pređe i u hranu za stoku. Hoće li biti dovoljno ove godine hrane, da li smo bar tu negde u nekom pozitivnom smislu? Pa uglavnom jaki stočari, oni i obezbeljuju hranu, i znate da se dosta i parcela ne obrađuju, ovi manji, i na neki način sela se gase kod nas. Ima dosta neobrađenih njive i tako, oni dosta uzimaju i pod zakup i tako dalje. Onda po Staroj planini takođe oni mogu da kose livade gdje god hoćeju. Tako reći da... Da, evo, ministar Nedimović je najavio nove zakone iz oblasti poljoprivrede, nešto kasnije ćemo i tome govoriti, pa hoće li to biti, ne znam da li ste pratili, hoće li to možda biti neki boljitak i za ovaj naš kraj? Pa u svakom slučaju vidit ćemo kako se to odraziti u praksi, ali kažem da
mi smo neki projekat radili sa Institutom za krmno bilje Kruševac baš oko popravke kvaliteta livade i pašnjaka na Staroj planini, ispitivanje uzoraka zemljišta, ispitivanje uzoraka sena i tako dalje. I eto šta se dogodilo obzirom na značajno smanjenje stočarstva na Staroj planini i sam kvaliteta livada i pašnjaka se smanjio znatno. Jer ljudi gore kose velike površine, oni koji se bave i ostali su gore da čuvaju stoku, ali sam sastav trava je znatno slabije kvaliteta, što je na neki način. Menja se i to je opšti problem i preporuka je bila Instituta za krmno bilje Kruševac da recimo ne kose poljoprivrednik da gubi vreme koseći 20 hektara recimo. Dovoljno je da sve to postigne sa nekih 8 hektara, ali pravilno na đubrenu livadu, pravilno znači na vreme okošenu i sam sastav trava bi se znatno poboljšao i a zna se da mleko i meso zavise od pre svega od ishrane. Od ishrane, odnosno procentu spaljivih belančevina u krmnoj smeši, odnosno u hrani. Tako da u svakom slučaju sve ove preduzete mere sigurno će uticati na poboljšanje svega toga. Da, u svakom slučaju. Tome se nadam. Hvala najviše na gostovanju i naravno puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama. U utorak 29. oktobra sa početkom u 10 sati biće održana sednica gradskog veća. Na dnevnom redu sednice je razmatranje izveštaja o izvršenju odluke o budžetu grada za period od 1. januara do 30. septembra, zatim odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada za 2019. godinu, utvrđivanje predloga odluke o budžetu grada i kadrovskog plana gradske uprave, službe za internu reviziju i gradskog pravobranilašta grada Pirota za 2020. godinu, kao i zaključak o odobrenju zaključenja aneksa ugovora sa prevoznicima o poveravanju linijskog prevoza putnika u gradskom i prigradskom saobraćaju. A članice udruženja Izvorsko zrno juče su pripremile užinu za učenike isturenog odeljenja osnovne škole Sveti Sava u Izvoru. Akcija je organizovana u okviru projekta Moja zdrava užina, bolje zdravlje za svu decu, koji se realizuje u okviru lokalnog plana akcije za decu, a realizuje se treću godinu za redom. Pored prenatrpanih polica u marketima sa kojekakvim grickalicama, sokovima i ostalim industrijskim đakonijama, postoje i one police na kojima se nalazi hrana koja je ukusnija, ali i zdravija. To su police domaće kuhinje, riznice dobre energije koja telo hrani svime što je potrebno. Zdrava ishrana posebno je važna kod dece, pa ne bi li upravo školarcima približile priču o tome kako bi trebalo da izgleda zdrava užina, članice udruženja Žena Izvorsko zrno pre 3 godine pokrenule su akciju Moja zdrava užina, bolje zdravlje za svu decu. Ovo je 3. godina za redom, uz pomoć gradske vlasti mi realizujemo projekat Zdrava užina, zdravlje za svu decu. Pre svega naš cilj i jeste da promovišemo tu zdravu hranu, ali zdravu hranu na tradicionalan način. Tako da mi pripremamo i trudimo se da pripremamo sve ono što se nekada pripremalo, ali sve ono što je veoma bitno za rast i razvoj ove dece. Ja mislim da su deca u seoskim školama u prednosti u tom smislu što su uskraćena po znacima navoda za tu brzu hranu i način ishrane sa brzom hranom, a u prednosti što mogu da probaju sve ono što je zdravo. Mi se trudimo da zaista pripremimo sve ono kako treba, kako se nekada radilo, na veoma autentičan način, tako da u toku nedelje pripremimo 60 užina, odnosno mesečno 240 užina. A projekat naš traje od aprila do
oktobra. Tako da smo mi sada u neku ruku i priveli kraj ovog projekta, ali mislim da ćemo malo i produžiti jer smo u letnjim mjesecima imali pauze, ali bit će to sve u redu. Veoma je lepa saradnja kad su u pitanju deca, jer deca su zaista nešto što uvijek može da ti priredi neku radost, a i mi njima. Roditelji su zadovoljni, zahvalni su što mi u neku ruku i budemo neki edukatori kad je u pitanju ta zdrava hrana i taj način ishrane, jer njime jeste veoma važno za njihov rast i razvoj to da bar parče ovaj, dobrog i kvalitetnog zalogaja stave u ustima, onda se trudimo da donosimo dosta voća, jer voće je veoma bitno za rast i razvoj, tako da povrat informacije je tako da su ljudi zadovoljni i podržavaju naš projekat koji mi radimo. Mi smo uvijek uslišimo želje dece. Oni vole neke slatke stvari, tako da se mi trudimo da spremimo neki bakin kolač po tradicionalnom receptu. Pripremamo neke kifle koje oni posle mogu da namažu sa nekim domaćim džemom. Onda im donosimo mlijeko, mlijeko je vrlo bitno za njihov rast i razvoj. Tako da sve što je, što se kaže što je ono zdravo i što mi koristimo u našim kućama njima donosimo, ne prave nikakav problem i veoma su zadovoljni i zahvalni za sve ono što mi njima dajemo i pružamo. Naše udruženje postoji 5 godina, a temelji našeg udruženja su u stvari krenuli tako što smo mi se spontano okupile žene za proslavu renoviranja našeg doma kulture. Zatim je bila izložba vina i rakije, tu su žene opet spontanim okupljanjem, kreativnim radom, napravile mnogo toga tradicionalnog, poslužili smo dosta gostiju koji su bili prezadovoljni, ali ključna rečenica koju smo mi dobili i što nam je u stvari nešto što nas je podstaklo da formiramo udruženje jeste rečenica direktora turističke organizacije, videvši svu onu postavku, svu onu lepotu hrane i tradicije na stolu, samo je rekao vi ste zrele za udruženje. Nama je to zaista bilo toliko dovoljno da smo mi u roku 3 mjeseca napravile svoj statut, svoju osnivačku skupštinu napravile i formirale udruženje koje zaista radi sa velikim uspjehom punih 5 godina. Akciju su pozdravili i nastavnici jer dobar izbor namirnica za doručak uz obaveznu šolju mlijeka pomaže detetu da bude stabilnog raspoloženja, budno i skoncentrisano što vodi i boljim rezultatima u školi. A šta kažu školarci, šta je zdravo jesti? Ja najviše volim da jedem palačinke, mnogo je ukusna ova hrana. Najviše volim da jedem krofnu i kada donose kiflice. A mnogo mi se sviđa i najviše volim da jedem voće i povrće. Pa mnogo mi se sviđa, a najviše volim da jedem ove krofnice. Akcija je organizovana u okviru projekta Moja zdrava užina, bolje zdravlje za svu decu koji se realizuju u okviru lokalnog akcionog plana za decu Pirota, a realizuje se 3. godinu za redom. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović najavio je novi zakon iz oblasti poljoprivrede koji između ostalog predviđa da prema izmenama zakona o poljoprivrednom zemljištu stočari po prvi put nakon 2 decenije mogu da dobiju zemlju na 10 godina. Prema najavi ministra poljoprivrede Branislava Nedimovića, novim zakonima iz oblasti poljoprivrede bit će regulisano mnogo toga. Pre svega cene poljoprivrednih proizvoda za 20 kultura koje se najčešće sreću u srpskoj poljoprivredi, sa kojima će se izaći u 2020. i 2021. i 2022. godini. Novim zakonom bit će tačno određeno i ko su profesionalni poljoprivredni proizvođači, a ovaj popis je neophodan, kaže ministar Nedimović, zbog različitog tretmana poreskog, bankarskog sistema i sistema subvencija, kako bi ti poljoprivrednici imali neku vrstu prednosti i nagrade u odnosu na one koji mogu svoja prava da ostvare na drugi način, poput penzijskog i invalidskog osiguranja. S obzirom da je jedan od problema domaćih poljoprivrednika to što nemaju iskustva da istražuju tržište, novin zakon podrazumevaće i formiranje registra otkupljivača, tako da će svaki poljoprivrednik znati s kim može da sarađuje. Ako odluči da prodaje nekome ko nije u javnom registru, sam će morati da snosi posljedice ako ih bude, kaže Nedimović. Govoreći o izmenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, dugovanjima i saradnji sa Svetskom bankom u vezi sa
tim, on je ocenio da je u tom smislu što se tiče dugovanja situacija danas nenormalna. Trenutno se rešava problem od 1,8 milijardi evra dugovanja, a cilj je da se napravi sistem za budućnost. U tome će pomoći Svetska banka, a kao najbliži sistem za rešavanje ovog problema je poljski sistem. Ministar kaže i da će prvi put posle 20 godina stočarima biti data zemlja na 10 godina. Maksimalne količine zemlje koje će stočari moći da dobiju da bi bilo zemlje za sve biće ograničene, kako veliki kombinati ne bi mogli da dobijaju ogromnu količinu zemlje sa različitim eskiviranjem propisa. To će se rešiti izmenama zakona o poljoprivrednom zemljištu. Druženje polako privodimo kraju i naravno za sam kraj blok servisnih informacija započinjemo najpre izveštajem o vremenu. Prema podacima iz hidrometeorološke stanice Dimitrovgrad trenutna temperatura je 19 stepeni, relativna vlažnost vazduha je 50%, vazdušni pritisak 972 milibara. Duva jugoistočni vetar brzinom od 2 do 3 metra u sekundi. Vidljivost je 20 km, najniža temperatura tokom noći bila je 6, a juče maksimalna dnevna 28 stepeni. Što se tiče isključenja struje, zbog radova na niskonaponskoj mreži, danas će povremeno bez električne energije do 14 sati biti sela Zavidinci i Štrbovac, od 12 do 14 sati ulica Trga Republike, Nišavski odred, Obilićeva i Save Nemanjića, a do 13 sati ulica Ljube Ranđelovića i selo Sinjac u Beloj Palanci. Jedno obaveštenje iz javnog preduzeća vodovodi i kanalizacija. Zbog izrade novog priključka na vodovodnoj mreži, danas će bez vode biti stanovnici dela ulice Srpskih vladara od raskrsnice Jovana Cvića do pružnog prelaza Božurato. Zatvaranje vode biće do 15 sati. Poštovani gledoci, ovim servisnim informacijama mi i završavamo naše treće ovonedeljno druženje. Ja vam se u ime ekipe koja je realizovala emisiju zahvaljujem na pažnji i naravno želim vam prijetan ostatak dana. Doviđenja!